Dobar dan, poštovani dragi gledalci. Evo da to poštovani nije samo fraza, dokazuje i to da iz emisije u emisiju nastojimo da vas uputimo, da vas naučimo kako da povećate prihod i bolje i bogatije živite. Evo, osvanuo je jedan lep dan, to znači da će biti toplo danas, bit će 23 stepena. Kao što ste navikli, na kraju naše emisije će biti i detaljna vremenska prognoza. Međutim, ovo vreme ne pogoduje toliko ratarima. Nije naime bilo dve nedelje kiše, pa se stvorio jedan sloj zemlje oko 88 cm, gde se seje. To nije baš tako pogodno, tako da verujem da se ratari nadaju kiši i nadamo se da će biti, međutim nema takvih nagoveštaja za sada. Čućemo to u ostalom kasnije u vremenskoj prognozi. Evo ovo što vidite na stolu, to su dve šnicle kupljene jutros u prodavnici, a danas ćemo o tome pričati, bit će malo kasnije više reći o tome, imat ćemo čak i gosta. A sada znate da je počela setva šećerne repe. Tijana je bila u Malim Radincima i prisustvovala jednom takvom, da kažemo, činu. Je li tako, Tijana? Jeste, upravo tako. Šećerna repa, mi smo, evo, mala isprka, bili u Temerinu da vidimo kako prolazi setva šećerne repe. Tamo smo posetili poljoprivrednu zadrugu. Da vidimo da li će ove godine šećerna repa biti posejana na manjoj ili većoj površini od prošle godine, zato što ratari još uvek nisu uspeli da postignu odgovarajuću cenu sa šećeranama. Prošle godine se ispostavilo da je setva šećerne repe se pokazala kao dobar i unosan posao zbog dobre otkupne cene, ali da vidimo kako su ratari spremni ove godine. Ovako izgleda fino usitnjena i dobro pripremljena zemlja za setvu šećerne repe koja je u toku. U poljoprivrednoj zadruzi Žunji Silak u Temerinu rade punom parom. Đubrenje je završeno, a traktor sa satelitskim navođenjem precizno vrši sejanje na dubini od 3 cm. Ratari su čekali da temperatura zemljišta bude oko 6 stepeni kako bi svi preduslovi za setvu bili ispunjeni. Za nijansu je veće površine u odnosu na površine od prošle godine zbog cijene koja je bila prošle jeseni izuzetni dobra na šećernoj repi i bila je jako lijepa zarada normalno gde je bila potpuna agrotehnika sa dobrim prinosima, sa dobrom digestijom. Ove godine šećerna repa će u ovom kraju biti posejana na ukupnoj površini od 700 hektara, što je za 5% više u odnosu na prošlu godinu, jer se zbog dobre otkupne cene od prošle godine repa pokazala kao isplativa. Želeli smo da doznamo da li će se ove godine setva obaviti na manjoj površini zbog niske otkupne cene od 35 evra po toni, što nikako ne odgovara ratarima. Do kraja marta je idealni rok setve repe. Mnogi su u dvoumicu da li da seju ili da ne seju. Tako da konkretno još se i čak ne zna. Mnogi su sad ugovarali repe, mnogi su spremali njive, ali čekaju da li će šećerana izaći sa nekim drugim predlogom. Digestija šećerne repe za prošlu godinu je bila između 15 i 18%, što je dobar procenat. Mesta za improvizaciju nema. Ova zadruga projektuje svoje prinose godinu dana pre setve. I kako Laslo kaže, 6 do 7 vagona po hektaru je minimalan prinos koji mora biti ostvaren da bi uzgajanje šećerne repe bio isplativ posao. Preko 6,5-7 vagona, znači nema neka zarada. A mi postižemo čak nekada i ako je prosek naše zadruge na usitnjenim parcelama 7 vagona i preko 7 vagona po hektaru. A parcele su od 1 hektara pa do 50 hektara. Onda u tom slučaju mogu reći da na pojedinim parcelama postižemo preko 9, da ne kažem 10 vagona prinosa po hektaru. Dobro seme je uvek zaslužno za visok rod i dobar prinos. Nas je interesovalo koje seme je posejano ove godine. Našoj zadruzi uglavnom sejemo KVS-ove seme. KVS je
navodno svijetu jedna od najveća selekcijska kuća. Znači njihove seme koristimo negdje 99%. Nešto malo koristimo domaće seme i od drugih kuća. I sa KV semenima smo postigli jako dobre i rezultate i prinose. Setva je počela i još samo ostaje da šećerane izađu sa dobrom ponudom pred ratare kako bi svi bili zadovoljni. Kao što ste vidjeli, setva šećerne repe je počela, a sa njom počinje i setva kukuruza, suncokreta i graška. Ovo što ćete sada vidjeti, evo trebalo bi da puste režija, molim, to su dakle kadrovi iz plastenika Zelene bašte. Dakle, ti plastenici se nalaze u Saraocima kod Smedereva. Evo u čemu se radi. Petorica povrtara su se udružili i na površini od 4 hektara napravili moderne plastenike. Mi smo razgovarali sa Radišom Stanojevićem, partnerom i jednim od ortaka iz Zelene bašte. Oni naime sade isključivo rasade iz grow rasada. Pogledajte. U plastenicima se radi ove godine isključivo paradajz. Biće zasađeno nešto više od 100.000 biljaka. Ovih godina imali smo rod oko 10 kg, a ove godine planiramo i više jer smo u postupku osavremenjivanja sistema za navodnjavanje i đubrenja, tako da očekujemo veći prinos. U principu mi nemamo problem sa prodajom našeg proizvoda zato što se trudimo da uvek bude kvaliteta. Na jednom kvadratnom metru 2,3 do 2,4 biljke. Evo, već 3 dana sadimo paradajz i nadamo se u narednih nedelju dana da završimo sadnju. A što se tiče berbe, očekujemo u drugoj polovini maja. Bumbari će krenuti za nedelju dana do 10 dana najkasnije. Još uvek smo u povrtarstvu. Posetili smo staro selo iz Velike Plane i porodicu Todorović. Joviša seje na 14 hektara, crni luka, papriku, paradajz i kupus, a od ove godine planira da proširi svoju proizvodnju sa dodatnih 13 hektara zemlje, gde će posejati soju i kukuruz. Magacin u kome je bio skladišten prošlogodišnji rod je potpuno prazan, što znači da je sve prodato. Ovaj magacin Joviše Todorovića iz starog sela pre samo mesec dana bio je pun. Od prošlogodišnjeg roda ubrao je 120 tona kupusa sa 1,5 hektara, 250 tona paprike sa 8 hektara i 68 tona crnog luka sorte Kolos sa površine od 1 hektara. Te površine, a i prinos, nisu došle preko noći. Porodična tradicija duga 25 godina, neprestalna ulaganja i postepeno povećavanje površina dovele su do ovog uspeha. Povrće gaji na površini od 14 hektara, a od ove godine svoju proizvodnju proširuje sa još 13 hektara, gde planira da poseje soju i kukuruz. Proširenje proizvodnje se zasniva na tome zato što je ratarstvo u zadnjih godina počelo da dobija na profitu, kao prvo. Kao drugo, nama je potrebno ratarstvo zbog plodoreda, zbog proizvodnje povrće, znači ne možemo u istim parcelama saditi uvek povrće, tako da u određenim kulturama u plodosmeni dolazimo na rotaciju, i što je pogoda za proizvodnje i jednih i drugih kultura, znači i ratarstvo i povrtarstvo. Na ukupno 0,5 hektara koje čine plastenici, presađen je paradajz i krastavac. Joviša navodnjava kako plastenike, tako i svu obradivu površinu od 27 hektara. I to je jedan od razloga zbog čega postiže vrhunske prinose. Tu su i bumbari, koji oprašuju i na taj način povećavaju kvalitet ploda, a i u velikoj meri zamenjuju upotrebu hemijskih sredstava. Pre 5-6 dana, 7, rasadili smo krastavac i paradajz. Rasadili smo ga na površini negde oko 1000 kvadrata krastavaca i 1500 kvadrata paradajza. Očekujemo izuzetan rod. Jeste malo početak bio hladan, ali sad u najavi prognoze očekujemo izuzetno toplo vreme.
Pa prvi rod krastavaca očekujemo početkom aprila, negdje do 10. aprila, početak berbe paradajza očekujemo do 10. maja. Prošle godine prodaja je dobro išla, sve do nekog vremena kada je došlo do kolebanja cena. Zbog toga neka količina je čak i bačena. Ali to nije sprečilo Jovišu da ove godine proširi svoju proizvodnju. Premio je plastenike za proizvodnju rasada paprike na površini od 0,2 hektara, a i setva luka samo što nije. Planiramo da posejemo nekih 2 hektara crnog luka i u pitanju je Lukolos firme Superior. Joviša dobro sarađuje sa semenarskom kućom Superior iz Velike Plane. Saradnja sa Superiorom je izuzetna, znači mi proizvodimo seme paprike, svih vrsta paprika, najviše slonovog uva, koje je i poznat brend i van Srbije. Proizvodimo znači semena i paradajza, čak i hibride semena paradajza. Proizvodimo sve što je potrebno znači za super u vezi seminarstva. Znači. Naš domaćin ništa ne prepušta slučaju. On projektuje prinose. Plastenici imaju sistema kap po kap, a na njivama imamo svuda instaliranih sistema znači kišenje. Znači od svih 27 hektara planiramo ove godine da navodnjavamo. Znači ništa ne prepušta slučaju? Ništa, zato što smo projektovali visoke prinose, onda moramo i da obezbedimo dovoljno vode za takve prinose. Malo čas ste čuli Jovišu Todorovića iz Starog Sela. On navodnjava svih 27 hektara. Dakle, ovo je zaista velika površina koju on navodnjava. Postavio je ukupan sistem za navodnjavanje koji pokreće elektromotor. Trošak zalivanja je 4 puta jeftiniji nego ako koristi agregat na naftu. Sistem je Joviši postavio njegov komšija i prijatelj Janko Česnak iz Velike Plane koji izrađuje okitenska creva. Iz ove mašine izlazi crevo raznih dimenzija i polaže se u uzak rov na dubini od 80 cm. To ćemo uskoro još jednom da snimimo i da vas uverimo da je mali sistem za navodnjavanje najisplativija investicija. Pritisak na dugme i nema suše. Dobijete visok rod, a i drugi usev. Ono što je važno jeste da su ovakav sistem za navodnjavanje jeftiniji i košta samo 1200 evra, a ta suma se isplati u istoj godini. I pored toga nema interesovanja za male sisteme. Bar do sada ih nije bilo, a verujemo da će ih biti, jer je pre neki dan odlučeno da kamate za zajmove registruju i spuste 6%. To je prihvatljivo i isplativo. Svi koji imaju bar 4 krave, trebalo bi da, ili staje, nedaleko od staje, treba da imaju njivu i postave male sisteme za navodnjavanje kako bi krmno bilje i kabaste hranu mogli brzo i jeftino da prebace. O navodnjavanju će, kao što smo rekli, biti mnogo puta reči. Želimo da vas uverimo da je to isplativa investicija. Telefon Janka Česnaka je, evo zapišite, 065-522-7888. Za postavljanje sistema na njivi, od jednog hektara Janko je dovoljan samo jedan dan. A sada nastavljamo sa jednom novom pričom. Dakle, evo šta se sve dešava kad dođe do nekih činovničkih grešaka. U selu Lokve, nedaleko od Alibunara, dogodilo se to da u farmi Stanču, u kojoj postoji 120, u kojoj Dorel i Vasa, otac i sin, gaje 122 krave koje muzu i koje daju veoma kvalitetno mleko. Te krave bi uskoro mogle da ostanu gladne, jer njiva koja je do sada već 2 godine unazad dodeljena dakle, ovoj porodici, ovog puta neće im biti dodeljena, bar prema sadašnjoj odluci sa lokalne samouprave. Dakle, oni su rešili da tu njivu ipak obrade. Pogledajte priču Vase Stanču. Vasa i Dorel Stanču u selu Lokve nedaleko od Alibunara imaju farmu krava i godinama isporučuju mleko i mleku. U najveću farmu na području opštine Alibunar pre mesec dana stiglo je 30 junica iz Nemačke. Sada u štalama farme Stanču ima 122 krave koje daju kvalitetno mleko. Sve te krave bi uskoro mogle da ostanu bez hrane, jer Vasa i Dorel nisu dobili zemlju pod zakup na kojoj su do sada sejali pšenicu, od koje su kasnije pravili silažu i senažu. Mi smo prošle godine dobili ovu parcelu 74 hektara ovde i gore na bregu 10 hektara.
Prošle godine kad je pušten zahtev za ovu godinu, pustili smo papire, pustili smo zahtev da opet dobijemo, pošto imamo pravi preček na stoku. Međutim, kad smo predali papire, nešto tu se desilo u opštinu sa predsjednikom, sa te komisije, ali nam bio obećano da i za ovu godinu nam ostane ista ova parcela. Obećanje nije ispunjeno, a ova parcela na kojoj su Dorel i Vasa sadili pšenicu nije otišla na licitaciju, pa im samim tim nije ni dodeljena. Pre jedno dve, tri nedelje se dešava da taj čovek koji je obećao da imamo papire, da ćutim, da je sve u redu sa mnom, me javi da više nemam papire. Vasa je imao papire i pre dve godine, a ima ih i sada. Kaže, nemamo rešenje, mi nismo registrovani. Mi smo registrovani od 2005. Mi imamo taj papir, a šta su oni radili sa tim papirom, ja ne znam. Na kraju šta se desio, ima rešenje, međutim, zakasnili smo na rok. Međutim, išao sam u opštinu, tražio sam, kad sam predao u opštinu papire, imam lepo pisano, imam dokumentacije, imam sve što mi treba, nego oni više ne znaju za njih. Farma Stanču je najveća farma u 7 okolnih opština. Više puta je nagrađivana u različitim kategorijama. Sva ta priznanja ne bi mogla da dobije da nije registrovana, tako da je veoma očigledno da je problem nastupio u birokratiji, zbog čega bi otac i sin mogli mnogo da izgube. Kada bi kupovali hranu, njihov rad se ne bi isplatio. Ovaj mesec, ako da Bog se teli još 14, idući mesec se telu još 16. Šta ja da dam stoku? Zato je Vasa odlučio da se ipak vodi datom obećanju i veruje da će se sve nekako rešiti. Počeo je da obrađuje zemlju. Ja sam platio 350.000 dinara samo na naftu. Do sam izoro i danima sam morao, vi znate koliko to znači, 84 hektara i za koliko vreme se ore. A šta će biti do kraja ne znam, ali izorano. Na pitanje šta će se dogoditi ako se ne donese odluka da Farma Stanču ipak dobije zemlju pod zakup, očajan Vasa nam je ipak dao odgovor. Ovu zemlju ja moram raditi. Ja imam stoku, ako ne, vozit ću jedan kamion u ministarstvu, jedan u Pančevo u sud i u opštinu u park i neka pasu, pošto ja moram. Ja imam sa Imlekom ugovor, ja moram ispunjavati. Ja sam se borio, ja imam sina pored mene, ja imam dva unuka i ja moram i praviti hleb. Poštovani gledalci, čuli ste, ovo je jedna činovnička greška zbog koje, kao što vidite, mnogi ispaštaju. Međutim, ovo nije jedini slučaj. Razgovarat ćemo o još jednom slučaju, imamo danas gosta, ali pre toga da vam kažem da ukoliko želite da postavite neko pitanje, u studiju možete na već dobro poznat vama telefon 377-8129. Dakle, 011-377-8129. A danas sa nama Siniša Radovančev, poljoprivrednik iz opštine Alibunar. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, kao prvo pozdravio bih gledalce televizije Happy kao i vas sve u studiju. Hvala. Evo ovako, htjeli bismo da vas pitamo, u Alibunaru se dešavaju eto tako čudne stvari, da kažemo, sa administracijom. To je jedan razlog zašto i vi niste dobili zemlju koja je otišla, zemlju koja je bila ranije u vlasništvu firme Agroživ, koja je otišla pod stečaj, je li tako? Međutim, izgleda da je i zemlja otišla pod stečaj, jer to nije baš praksa u zemljama koje imaju razvijenu poljoprivredu. Šta se dogodilo? Dakle, vi ste pokušali da tu zemlju na licitaciji uzmete u zakup? A ne, ja bih vas ispravio samo malo. Licitacija nije nikada ni bila na toj zemlji. A uopšte, hteo sam pre toga da kažem da je ozbiljan problem ne samo u opštini Alibunar, nego koliko znam i u drugim opštinama postoje veliki problemi oko izdavanja u zakup i poljoprivrednog zemljišta i zemljišta od firmi koje su u stečaju. Dobro, ajde se skoncentrišemo sad na ovu zemlju o kojoj pričamo. Dakle, vi ste podigli kredit, kupili mehanizaciju, klasove, traktore, je li tako? Klasove, traktore i kombajne.
To smo počeli da investiramo od 2004. i sve su to neka bankarska sredstva. Pošto smo stalno od strane politike nagoveštavano nam je da idemo u Evropu, da trebamo da se ponašamo kao veliki poljoprivredni proizvođač u Evropi, pa smo tim putem krenuli i mi. I znači krenuli smo da kupujemo mehanizaciju da bi što kvalitetnije obrađivali tu zemlju i normalno ostvarivali što bolje prinose. A recite mi, šta se dogodilo, da li ste pokušali da se raspitate za tu zemlju, koga ste pitali, kakve ste odgovore dobili kada ste pitali da zakupite zemlju koja je pod stečajem? Pa jeste, još prošle godine mi smo pokušali da otkupimo ili da nam izdaju u zakup tu zemlju, pošto navodno ta firma, bivši Agroživ, treba biti prodavana kao pravno lice, znači i neke zgrade i to poljoprivredno zemljište treba ići na prodaju. To do dana današnjeg nije urađeno i ta zemlja stoji u parlogu. Ovo je sada druga godina kako se ne obrađuje. Odnosno, neki su sada ljudi ušli tako na divlje u neke parcele, što mislim da nije u redu i mi ne želimo na taj način da ulazimo u bilo koje parcele. Dobro, a recite mi, molim vas, koliko mi je prinos zapravo bio sa te zemlje? Pa dobro, to je zemlja nekog srednjeg kvaliteta, znači ne moramo pričati o nekim ekstra prinosima, ali konkretno kukuruz mogao bi da rodi 7 tona do 8 po hektaru. Dobro, ništa, dakle, ovo što ste upravo čuli jeste samo još jedna, kako da kažemo, greška, ta administrativna, zbog koje ne znam uopšte kako će to i kada, ali evo, ovo je prilika da, dakle, svi koji su upućeni u ovo, svi koji bi trebalo da budu upućeni, a odlučuju, dakle, ovakvoj zemlji, treba da porazmisle malo i da shvate da velike poljoprivredne zemlje koje žive od poljoprivrede ne propuštaju ni jedan milimetar zemljišta da ga obrađuju i tako dalje, a ne kao mi da 230 hektara dve godine držimo u parlogu. Sada bih predložila da odemo malo na reklame. Oh!